kad je bio rat završen, onda su se pojavili ti partizani koji nisu ni bili partizani, oni su postali partizani posle rata. Nemci koji su ostali su ili bili nevini, ili mislili da su nevini. I oni su od one vlasti koje ja nazivam svojom, od moje vlasti, s kojom se izjednačavam kao jugonostalgičar i danas, bili prvo mahu ubijani, a zatim naš rečnik logorisani. Od oktobra 44. pa do januara 45. Tu je ubijeno bez reda i sistema, koga god je pokazao prstom, taj je bio sutra gotov. Kričani je bio demoliran što se tiče građevinskih objekata, tamo više ni miševa nije bilo. Tri godine nismo imali trunkice sol. Jedno trunkice zole nismo imali. Samo smo bili gladni, majko moja mila, ali smo bili gladni. Nije bilo ništa tamo, nije bilo ni kera, ni mačke u selu, ni sve se to pojelo. To je bilo užas. Ujutru kad sam ja pružila levu ruku prema dedi, osjetila sam da je deda hladan. Ja sam se trgla, a istovremeno skočio jedan pacov. I deda već nije imao nogu, odgrize su mu nogu. Ich hab an dich gedacht, als der Tango notturno zwischen Abend und Morgen aus der Ferne klang. Neki su mi rekli, kaže, Gerhard, znaš šta? Ti znaš da ja jesam Švaba. Ali, zbog ove prošlosti kroz koju sam prošao, ja dok sam živ nikad neću reći da sam Švaba. Odakle si? Srankinja, a? Ja sam iz Nemačka. Ajde, ostavi devojku na miru. Alo, Neme! Sviraj! Da nije!